Hej, evo Jovice. Jovice ima Samsung telefon poslednje generacije koji, pogađate, dolazi sa preinstaliranim Google aplikacijama. Ali šta to zapravo znači? Evo, na primer, Jovica voli slađu kafu, ali ne voli gorak ukus nesigurnosti. Upravo tu na scenu stupa zvanični Google Play Protect za dvostruku zaštitu telefona u svakom trenutku i nema da boli glava. I da, u pravu ste, nije sve u sigurnosti. Ima nečeg i u radu aplikacija bez poteškoća. Upravo će Samsung telefon uz Gmail, Play Store i YouTube obezbediti Jovici kvalitetno korisničko iskustvo. U prevodu, telefon će raditi ko podmazan kuhinskim žargonom. Za kraj, Jovica će vam pokazati kako kuca, ali i šta može uz pomoć Google-a da uradi. Ako mu nestane telefon, Jovica može pobrisati sve podatke da ne padnu u pogrešne ruke. Ali pre toga, on može probati da locira svoj telefon putem Chroma ili ostaviti poruku na ekranu svog telefona, gde bi je nalazač pročitao. Jeste, druže, to je Jovicin Samsung, koji stiže sa preinstaliranim Google aplikacijama. Naruči ti svoj.